svima, ja sam Ana. Maja. I danas sad imamo make-up challenge. Evo, mi smo se već dogovorili da ću ja prva nju da šminkam, onako kako bi mislila da treba. Dobro, evo ja ovdje pored sebe imam moj neseser. I sad ću ja tražim neke stvari. Čekaj, što je? Mislim da je ovo karma. Ti ne smijem da govoriš, da? Dođi. Pokažem vam, da, to je Karmin. To je Karmin. Dođi. Gdje su ti usta? A gdje su ti usta? To je brada. Stani! Ti nađem u usta. Drži mi ovo. Stani da ti nalažem. A stani! Maju! Ne više, ne treba, dosta mi Karmin. Pomoći mi da ga... Ne, dosta! Majo! To je maskara. Ne znaš da mi kažeš šta je. Neću maskara. Bodi mi ga. Bodi ga. Tako. Super. Sljedeće. Daj mi četkicu, ja sam. Treba četkicu. Ne. Ne. Šta? Daj mi četkicu. Gdje je četkica? Tu je negdje. Šta s tim? Tu je, ja mislim, tu ide na... Aj nađi mi ovdje jednu malu četkicu. Debelu, ali... Eto. Ovo je rumenilo. Ana, ti dobro znaš da to nije rumenilo. Ne, ja znam da to jeste rumenilo. Gdje? Koji? Dođi. Nakazit će me. Mi se rumeni lice. A, pa ne počima! A ne znam, kad mi se... Čekaj, ovo mi se skida. Kad mi se izmičeš, dođi. Vole, nemoj oči su mi tu. Dosta, ajde. Evo još ovo. Dosta. Bro? Gdje mi je ovo Jesi vidio ovo? Gdje mi je neseser? Nesto, eto ti ga ne. Sad je nešto ne sisari, vidite, evo ti. Gdje? Bro? Ajde. Fenčer. Dosta sad je tebe, neću više. Ne može, moram do kraja. Gdje mi je četkica, nađi? Kakva sa čestica? Ona kao prošla put. Šta? Vidiš, Ana, sve. Daj mi četkicu. A daj mi četkicu. Evo ti. Gdje? Evo ti. Pa daj mi. Pa daj mi. Daj mi četkicu, Majo. Evo ti. To nije četkica. Osjećaj. Evo ti. Točki sasvim. Evo ti. Otvori oči. Ma neću. Ne pada mi na pamet, beš ti. A, mama, kamere budi. A čekaj. Malo drugo, daj mi drugi obraz. Ne samo isto. Ajde, evo drugi. Ajde, drugi, evo ga. Tako. Sad ja, Anu. Šta sam ja uradio? Dajte mi, to je povez. Sad ćete vidjeti što Papir. naš. Daj mi ovo što pa... Maja, koliko je sati? Ne znam. Jebi. Sad ćete vidjeti kako se šminka. A ja. Čekaj da zavežem kosu, da ne ložem kosu. Daj mi neseser. Stani. Duši.
Sad sam gledala skoro metka. I ja. Nešto je ispalo. To je mastor. Mesam se. Boli me, ćao! Pa mastor nije šminka! I ti s mene maksarom, ćao! Maksarom? Pa maskara je? Maskarom, pardon. Pa maskara je šminka. Je. To je stvar kad mi taj nema. Nema ga. O, nemojte mi da govori šta je. To je duž. Već ja ću ući. Jo, ne. Čekaj da ti podignem ovo, malo ti se. Ajde. Da ti lice. Ali otkud znaš šta je to? Šta misliš da je to? Pa neka olovka, daj! Daj! Motor. Ja malo imam usta kao Nikini malo do dupe, a? I malo volim tako na bradu da šaram, to mi je brada! Ti si meni bukvalno brkove nacrtala, jo? To je isto star kaj mi taj nema. Nema ga! Ne možeš mi urati, čekaj da smo gledali. Šta je ovo? Šta je ovo? Ne radi mi to. Šta je ovo? Maska. Ne pa. Dobro se, dobri braći. Mene sam da namestim. A, oči! Ja ću ti staviti i trepac. Na usta. Na usta. Ne, pa Da ti vratim, ja znam da je strep. Pa ja nisam znala gdje su trepane. Daj mi. Mačka! Ajde. Gdje si? Sve što si stavila staru koju nema ništa. Evo da ću ti pravu čekati. Jel ovo? Maja, nisi zatvorila jednu stvar. Da, to je sad čekaj se. Ušla je mačka. Stani! Stani! Vidite mi koja je Ana budala. Pogledajte vi tu mačku. Ta mačka mi je ušla kroz prozor. Ajde, šić. Ajde, baci se u slanje. Ajde. Ajmo. Sam je rokla. Drži masku. Samo polako. Ma ti vidiš sve, ne može. Ne vidim. Ajde, sad čekaj. A doj, sad ne vidim prst pred okom. Pa to i jeste fora. Ajde. Ajde. Ne stači. To su mi obrve. Dajte. Maja. Ti sve ciljaš, samo ne ono što treba. I ja, majko, šta ću ja, kako ću ovo oprati? Što je ovo? Kako metal? Karmen, to je Karmin. Tako. Karmin. Gdje su usta? Aj, a ja tebe nisam toliko. Evo još jednu stvačicu. Kako sam, nice. Kako ću ovo oprati makome? Nema tu ništa. Rumenilo. Čekaj ti nađem to. Dajte mi četkicu. Evo ti. Kolica. Ja mora toliko. Ja normalno stavim. Daj! Šta mi uradi? Ajde, stop, skidaj. Još malo! Pogledaj šta si mi uradila. Što si lepa. Ne! Pogledajte nas kako smo lepe. A pogledajte ko je više šminkao. Pogledajte ko je više šminkao. Ona ili ja? Ona. Tako.
Ona je Ne. lepša i Alo, gde si? Majmune! Ajmo sad u WC na pranje. Gotovo. Pa, pa.